Nacionalna služba za zapošljavanje u svoje redovne aktivnosti i svoje programe, ali i ovakvim inicijativama nevladinih i drugih organizacija podržava koncept doživotnog učenja. Veoma je značajno istaći da samo zaposlenje nije jedini preduslov za traženje posla, već da činjenica da li je neko dovoljno aktivan i da li traži svoj posao i da li poseduje dodatna znanja i veštine je veoma značajan za traženje posla. Savremeni poslodavci zadnjih godina prosto očekuju da nezaposlena lica, odnosno kandidati koji dolaze na posao, imaju i dodatne veštine, dodata znanja, odgovarajuće sertifikate, najčešće se to radi o sertifikatima znanja određenog jezika, poznavanje rada na računaru, ali su tu i vozačke dozvole i neki drugi sertifikati u zavisnosti od specifičnosti posla koji treba da se obavlja. Ono što je bitno, taj koncept doživotnog učenja sve nas obavezuje, jer savremene tehnologije i postojeće i nove tehnologije se veoma brzo menjaju i prosto kad završite fakultet ili neku srednju školu, steknete zanat, jednostavno ne možete da stanete, morate da nastavite sa dodatnim učenjima i morate da širite stalno svoja znanja. Nacionalna služba za zapošljavanje u svojim redovnim aktivnostima, kao što znate, radi dosta programa obuka, prekvalifikacija, dokvalifikacija, raznih drugih treninga koji su namenjeni sticanju dodatnih znanja nezaposlenim licima, jer oni na taj način stiču određene veštine, neki od njih čak i promene zanimanje u kome kasnije traže posao i postaju konkurentni na tržištu rada i lakše im je da nađu posao.